A šta je ono najveći keč u smash burgeru, osim što je... Stisnu? Pa to je najveći keč. To je najveći keč. Zbog čega je to... Pa, mislim, prvo i osnovno, kad ti radiš pljesku, radiš ju naprijed, tu pljesku ti mučiš, stišćeš da bi ona zadržala formu, ubijaš ju, a ovdje napraviš, kak bi ja rekao, prhke, one okrugle, jel, okruglice, i ide, ta okruglica ide direktno na zagrijanu ploču, jer se nećeš mi se rade obavezno na ploči, pritisneš ju, ako je dovoljno jaka vatra, a mora biti, svi sokovi ostaju u mesu, nisu se raspršili okolo, a ako se baš raspršili, radiš na ploči. Sve je to tu negdje. Da. Ok, malo će spariti, ali mora biti, ja radim na dobro zagrijavanju gusenoj tavi, sir gore, odnosno ovo kak sad radimo, ide prvo luk, na luk ide meso, stisneš sve skupa, gore staviš sir, poklopiš, odnosno, krivo sam rekao, točno je, znači, luk, meso, stisneš, kad to kreneš, sir gore, poklopiš da se sir rastopi i to je to. Imaš milijardovu reakciju, jel? Znači meso se dobilo je koricu, to su svi okusi. Ja radim u principu tak da ne stavljam nikakve soli, ništa. Nula bodova. Sva sol i sve kaj treba mi je umaku. Čemu još soli u mesu? Aha. Ja volim taj okus mesa. Sol je u siru. I u siru je sol. Da. Sve je... Imaš soli buraz u burgeru kako hoćeš. Pa mislim, možeš i povrće po soli, tako da staviš... Ja mislim, možeš, znaš, čemu još dodatno sve skupa soliti? Meso, meni mora biti meso, okus mesa. Ja kad zagrizam junetinu, to mora biti ono, kak se mi zajebamo, štala. To mora biti okus te krave, znaš, to je to. Ne? Znači, to... Tu nema okay, soli. Okay, da. I to je u biti, ono, ajmo reći, glavna spika kod smash burgera. Ja ih na taj način radim i to je to. Ne? Pa to mi je, vidiš, to mi je, recimo... Nisam znao da je to razlog zašto bi ti radio smash burger, kužiš. Znači, zašto nemaš golu pljeskavicu koja ona, ili oni folijama, ali kako god već dolazi, da napraviš to nego imaš finu kuglicu, stisneš. To je moje mišljenje. Znači, ono, ja kad pogledam te pljeske da bi zadržale, evo, probaj napraviti doma pljesku. I onda budeš skužil koliko se ta pljeska mora ubit, stisnut. Znam, radio sam. To je deblja pljeska, to je deblja pljeska, pa ti moraš to staviti sol, jer neki ljudi ne budu to baš s guštom pojeli, jer bude im predebela je i onda im previše opet oduzme to sve skupa. Kad je to tanka pljeska, a okolo pljeske su svi ti sirevi i umac i ovo, ono, to je to, sve se lijepo rasporedilo. Bitno je rasporediti te okuse, ne? Da. Znaš, i sad velim, i onda kad obaciš tu sol, kad ta sol odradi svoje, kad eventualno izbaci sve te kućine van ili nije to. Mislim, svaka čast, ti burgeri su burgeri, naravno, ne, ali za mene je smash burger, to je to. A to je to, znaš kaj ti paši, u čem si dobar i to je to. I velim, na tim radionicama kad smo radili smash burgere, to je fakat ona ekipa, imamo feedback jako, jako dobar. Uh-huh. Je kompliciranije, jer ti kad napraviš, ne znam, 30, 50, 100 komada pljeskavice, ti ih samo bacaš, jebi ga, ne? Da. Sad ovdje imaš malo drugu formu, malo drugačije to. Ti sad moraš imati drugačiju aparaturu, ti sad na jedan put moraš imati to gusenu tavu, koja ti, recimo, ako mi radimo u kamadu, ti zauzme, odnosno zauzme, možeš raditi na samo 80% površine, možda i manje, površine samog kamada. Tako da na meni, na cijeli kamad ostane možda 8 pljeskavica, a na jednu tu gusnu koja mi je u istom kamadu, mi stane možda 4 pljeskavice. Da. Zato se on ne radi tak često. Da, sporije, drugačije. Ali vi kad ćete zvati tu, kad treba doći, ovoga mi ćemo praviti. Da. Sveš burgere, jel?